došao, zdravo. U stvari, dobro jutro, ne znam više ni dobar dan. Dobro jutro. Pa prvo, drago mi je da si ovde kod mene u Ranku. Pričali smo o tome da... Slušaš šta ljudi pričaju i u jednom trenutku moraš da se odmakneš od svega toga i da počneš da praviš nešto što je tvoje, da bi taj čovek bio živ. Jednostavno da ne bi bilo... Nužno da voliš ono što je radio, ako je zaista to ličnost koja je postojala. Da li moraš da voliš pesme? Da li treba da ga razumeš? Verovatno. I baš imam potrebu da to kažem kako si ti izgradio u svim... Koliko smo kad smo mi ušli nešto pred kraj zime, znači marta, tako nešto. Izgledamo onako kako bih želeo, ne izgledamo onako kako bi meni prijelo, ne izgledamo onako kako bih bio zadovoljan svojim izgledom. Ali ako ti lakše ne izgledam ni ja, a nisam glumica. Tako da bar imaš da... Ajmo svi da odemo. Ajmo. Ajmo, Milane, da vidimo sad da je ta linija... Kraj prepunih čaša. I onda vidi sad ko je tu, to je to. Znaš šta? Što mi je drago da vas vidim. Znaš, da smo živi i zdravi, da, tako je. Ali razmišljam sljedeću stvar, apsolutno. Ali opet s druge strane ti imaš jednu situaciju koja nije oročena. Saleta, ja rekao, ipak uključujemo se kod tebe da nastavim u istom ritmu. Dobar dan. Kako protiv? Video, jer ti smo sveta različita. Na Instagramu ili gde već kao 11:59 otvorene oči, 00:00 prskalica, 00:01 zatvorene oči. Tako da moguće... To je velika usluga i prvo hvala ti zato što si drug. Hvala vam što ste me zvali, ovo mi je divna proslava na ove godine. Znači tebe kad ne... Nisam sebe sad ništa čuo, nešto specijalno, ali nadam se da je zvučalo okej. Jutro je, ja pevam uveče. Oko plasmana filma, oko načina na koji ćeš ti da dođeš do distributera, do ovoga, do onoga. Tamo svako ima neku... Karlić, i ti si bio, naravno, pozdržan, na neki način promenila profesiju fantastično i zasenila sve nas koji smo i verovali u taj ceo projekt. Ta ljubav koju imate, trebalo bi se opevati. Znači, trebalo bi pevati o